Da li u svojim religioznim uverenjima treba govoriti javno ili je religija privatna stvar? Dakle, šta koga briga da li vi verujete u Boga i kojoj ste religiji naklonjeni? Ako je to nešto što je sadržano samo u vašem malenom prostoru i tiče se isključivo vas. Međutim, religija podrazumeva i sistem vrednosti. Ako taj sistem vrednosti prigrlimo, onda mi živimo u skladu sa njim i nekada je čak potrebno objasniti kakav je on ili živeti tako da se ona nama jasno vidi. Prema tome, religija nije samo privatna stvar, ona je deo našega bića i sve ono u čemu mi učestvujemo jeste na neki način i naš odraz. U tom smislu, čak i ako svoje religije ne govorimo, ona bi trebalo da se vidi jer očituje naše vrednosti i ona već tada kada smo u interakciji sa drugima nije više privatna stvar nego je javna stvar i zašto bismo se onda od nje krili. Nikome ne treba sugerisati u šta on treba da veruje, to onda jesu privatne stvari, ali svoju religiju treba izreći naglas, ne zato što se iza nje skrivamo, nego zato što ona jeste deo našega bića i što možda drugom čoveku govoreći o njoj sami sebe približavamo.